Evo nas danas u Prizrenu, jednom od najlepših srpskih gradova, kao što svi znamo, dakle, jedan od gradova koji nam dodatno potvrđuje zašto Kosovo nikad ne može da se napusti, zašto je Kosovo neodvojivi deo naše istorije, našeg identiteta, naše države. Trajaće koliko traja, ali puna reintegracija, naše južne pokrajine, naš ustavno-pravni poredak mora da se izvrši. Kad imate ovako lep grad i ovako sjajnu i slavnu istoriju, uopšte nije opcija ni predaja, ni odustajanja.